zelena gradnja je važna pre svega za ekonomiju jedne zemlje. Znači, zelena gradnja u svakom svom segmentu može da poboljša ne samo kvalitet života ljudi, nego može da je poboljša kompletan standard, da kažem, i prosperitet jednog društva. Recimo, uzimamo za primjer samo recikliranje. Vi danas u urbanim sredinama imate zgrade koje su otprilike odgovorene za 60-70% nastajanja otpada. Zelena gradnja podrazumeva sistemski upravljanje otpadom. Ako imate zelene zgrade, vi ćete imati upravljanje otpadom i tih 60-70% otpada vi ćete imati spremno već da možete iskoristiti, naravno, jedan veći deo njega za recikliranje. Prema nekim procenama, naša zemlja, kada bi uvela sistem recikliranja, godišnje bi imala prihode po nekoliko stotina miliona evra. Eto, to je samo jedan način kako kroz zelenu gradnju možemo da praktično unapredimo ekonomiju zemlje. Osim toga, zelena gradnja brine o tome da objekti kada se grade, da se grade sa lokalnim materijalima. To je jedan važan koncept u zelenoj gradnji. Lokalni materijali, lokalna radna snaga. Ako koristimo lokalne materijale, jedna prosječna zelena zgrada koristi oko 60-65% materijala iz okruženja. Ako koristimo lokalne materijale, vi pomažemo lokalne proizvođače. Zašto lokalno? Zbog toga što koncept zelene gradnje vodi račun o transportu. Vi ako transportujete nameštaj, kupujete ili drvo, sirovine neki u Poljskoj ili nekoj drugoj zemlji, Austriji, nije bitno, trošite na transportu, trošite gorivo, automatski utičete na povećanje emisije CO2 u vazduhu i samim tim, znači, povećavate efekat staklene bašte i globalno zagrevanje. Eto, to je još jedan način kako zelena gradnja može da pomogne ekonomiji jedne zemlje. Kako država može da pomogne? Znači, država sigurno može da pomogne mnogo. Ako ne postoji novac da se naprave fondovi koji bi direktno stimulisali, znači, razvoj zelene gradnje kod nas, možda mogu da se uvedu neke poreske olakšice na nekoga ko odluči da gradi, znači, gradi zeleno. Danas mnogi investitori, ja bih rekao većina njih, razmišlja o tome kad kreće u proces izgradnje, da li da gradi zeleno ili da ostane pri konvencionalnom načinu gradnje. Znači, treba malo da pomognemo tim ljudima da se usmere na ovu stranu, jer oni gradnjom zgrade koje će biti sutra zeleno pomažu praktično i nama. Postoje načini kako može se pomogne i da nam nije potreban novac. Možemo da kažemo, ajde dajmo prioritet nekome ko želi da gradi zeleno prilikom planiranja, dobijanja potrebne dokumentacije, izdavanja građevinske dozvole. Iako je možda poslednji krenuo, ajde neka stane prvi u red, zato što je on investitor koji želi da gradi zelenu zgradu u odnosu na ostale. Znači, ti ljudi moraju da osete da imaju neku prednost ako žele da ulože, žele da naprave zgradu koja neće da utiče na životnu sredinu štetno, znači koja će da štedi energiju, koja će donese dobro svima nama. Pa podizanje energetske efikasnosti je sigurno potrebno našim objektima, pošto mi tu zaista sad nemamo dobre rezultate. Ali što se tiče same energetske efikasnosti, ako pitate mene, da, energetska efikasnost da, ali i kvalitet života ljudi također da. Znači, kada se priča o energetskoj efikasnosti, treba se vodi računa da ne narušimo kvalitet života ljudi. Znači, da ne pravimo objekte koji banalan primjer, će imati male prozore, neće imati svežeg vazduha, ne bi li uštedili što više energiju, a da imate situaciju da u sred bela dana neko mora da uključuje svetlo, lampu, da bi pročitao neku knjigu i tako dalje, ili da nema dovoljno kiseonika. Znači, svakako treba unaprediti energetsku efikasnost, ali ona je jako važan deo koncepta zelene gradnje, ali samo jedan deo zelene gradnje je mnogo širi koncept koji je obuhvatao, osim energetske efikasnosti, mnoge druge faktore. Treba voditi račune i o štetnim materijalima koji utiču na zdravlje ljudi od kojih se grade objekti i tako dalje. Ja bih rekao o nekom proteklom periodu, znači nije sistemski vođen računa, nije se vodilo sistemski, znači računa samo kvalitetu gradnje stambenih objekata, tako da posljednjih 10-20 godina situacija je takva da je sam onaj koji je gradio u stvari odlučivo kakvog kvaliteta će biti njegov objekat na kraju i to je bila njegova lična odluka da će graditi kvalitetnije ili manje kvalitetno, zavisno od njegove procjene u tom trenutku, tako da ja mislim da je situacija tu dosta hotična. Pa, ajte da vidimo kako će to da ide. Znači, neka iskustva u zemljama zapadne Europe koje možemo da vidimo su ta da je tu bilo dosta problema.
i danas ih ima, tako da u situaciji kad su počeli da se uvode tenetski pasoši, postojali su ljudi koji su dolazili, eksperti koji su to radili sa nekakvim softverima, pa se dešavalo da ti podaci nisu tačni posle takvih nekih proračuna. Kako ćemo mi te probleme da rešamo, ne znam, koji će verovatno isto da se jave, ali bi ja voleo da taj pasoš ne bude samo forma, kao neki papir koji mi moramo da dobijemo da bi ispunili neke uslove. Voleo bi da on da ima tu svoju suštinu, u stvari da mi uvođenjem toga zaista krenemo da štedimo energiju. Tako da, ajte da vidimo, vreme će pokazati kako će to da se odvije.